Prvi gradski derbi u istoriji pirotskog futsala pripao je futsal klubu Pirgos. Sa 3-2 su savladali klub malog futbola Pirot u odloženoj utakmici prvog kola treće lige Istok. Zbog nekih pod znacima navoda neraščišćenih računa iz prošlosti, bilo je mnogo tenzija pred ovaj meč. Na svu sreću to se nije prenelo na teren. Naprotiv, sve je bilo u duhu fair playa. Uostalom, sve su to drugari, saigrači sa turnira u malom futbolu iz jedinstva Tanas Korajića Lužnice, neki čak i kućni prijatelji. U prvom delu, ni jedni ni drugi nisu previše rizikovali. Taj period igre završen je nerešeno 1-1. Pirgos je poveo golom Bojana Kostića u 16. minutu. Klub malog futbola Pirot izjednačio preko Nikolića samo 30 sekundi kasnije. U nastavku se bitka rasplamsala. Ljubitelji futsala mogli su da uživaju u bravurama igrača oba tima. Klub malog futbola Pirot je u 26. minutu preokrenuo rezultat preko Lazara Filipovića. Poveo sa 2-1, ali je već u narednom napadu Miloš Kostić iz slobodnog udarca izjednačio na 2-2. I sve do kraja utakmice ekipe su se smenjivale u napadima. Bilo je odličnih prilika na obe strane. Ipak utakmica je odlučena u poslednjem minutu. Gol za pobedu futsal kluba Pirgos postigo je Vacić. Treneri Pirgosa i kluba malog futbola Pirot ističu da su odlučile nijanse i da je za pirotski sport izuzetno važno što je utakmica protekla bez najmanjeg incidenta. Što je najvažnije, bilo je fair i korektno, što smo i svi očekivali. To nam je bio pre svega i cilj, da se vrati publika u što većem broju u halu, da vide dobar futsal. Nadam se da će biti i sledećih nedelja ovako, jer svake nedelje će biti bar po jedna utakmica, da li mi ili Pirot, KMF Pirot. To nebitno je, važno da samo ljudi dođu da navije. To je bilo najvažnije. Utakmica je sasvim korektna, dobra utakmica, kao što ste videli, igralo se dosta golova, dobrih akcija, malo smo neigrani jedna i druga ekipa, ali kako prvenstvo teče, bit će im sve bolje. Dobro se poznajete i sa malog i sa velikog futbola, nije ovde bilo nepoznanica, odlučivale su nijanse. Pa to jest tako, mi se zajedno igramo i zajedno smo igrali i privatno se i pojedini ljudi druže, tako da je bilo sasvim korektno, bilo je super. Meni je bilo puno srce što je bilo puna hala, koliko toliko puna hala, dobro se poznajemo, bilo je odlično, ja sam zadovoljan. Čestitke ekipi Pirgosa na pobedi, na fer i korektnoj igri. Mislim da je bila prava takmičarska utakmica u smislu, s obzirom da je prvo kolo i s obzirom osetio se taj neki grč između igrača i barem kod mojih momaka, bilo je neke tenzije, ne znam iz kog razloga, ali počeli su u grču, videli ste golove smo primali iz nekih grešaka koje ne bi smjele da se dešavaju, ali kažem opet, to je prvo kolo, takmičenje se nastavlja, mi nastavljamo u ovom sastavu, u nedelju već igramo drugo kolo protiv ekipe Akademca na domaćem terenu od 21 sat, moramo bolje, moramo jače, moramo da treniramo, imamo tu momaka koji su sa velikog fudbala došli, znači možda nisu bili spremni za težinu ove utakmice, s druge strane ovi momci koji su izneli, videli ste sami, rotacija nam je bila, da kažem, skraćena iz tog razloga, osetili smo na kraju taj umor i oni su prelomili to, imaju tu iskusnu ekipu, malo su uhvatili nas na spavanju na kraju i dobili utakmicu potpuno zasluženo, naravno. U narednom kolu futsal klub Pirgos gostuju u ponedeljak u Aleksincu gde se sastaje sa ekipom Aleksinac 2015. Klub malog futbala Pirot u nedelju od 21 sat dočekuju u hali Kej Niški Akademac.